Ako želiš da ideš u pomorske bitke, da pucaš iz velikih istorijskih brodova po prelepim mapama, i to imaš izbor od preko 200 brodova na raspolaganju, u tom slučaju moraš da probaš World of Warships. Možeš da igraš sam, a možeš da igraš i sa prijateljima u timovima. Registruj se preko linka od dole i dobijaš specijalni početni paket u vrednosti od 25 evra, u koji je uključeno 200 dubluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Tako da, šta čekaš, brzo se registruj i vidimo se preko nišana. Ćao svima! Danas pričamo o telefonima, dakle, nema šanse da niste primetili da su cene telefona ono otišle stonks. Pa se, jel te, postavlja logično pitanje, zašto? Dakle, zašto su telefoni sada toliko skuplji nego što su bili? Recimo, ja se sećam pre nekih 10 godina, znači tačno, pre 10 godina, 2010. Ja sam kupio telefon za 200 evra. Bio u pitanju Sony Ericsson V995. E sad, to nije bio najbolji telefon koji je postojao u to vreme kod nas, ali je bio onako pri vrhu, jeli? Znači, on je imao 8 GB memorije, znači pre 10 godina. Imao je 8 megapiksela kameru, imao je Wi-Fi, imao je aplikacije, ne sjećam se ni ja više šta je sve imao. I u svakom slučaju, to je sve bilo ono, vrhunski. Znači, kažem, nije bilo najbolje, ali je bilo tu negde. I on je koštao 200 evra. Sad za 200 evra nov telefon, vi ne možete da kupite telefon koji je pri vrhu, već možete da kupite telefon koji je pri dnu. I onda generalno kako je prolazilo vreme, znači tako se taj neki prag cena prelazio. Znači ono, ja se sećam kada su izlazili oni telefoni od 700 evra, pa je bilo kao, brate, ko će da 700 evra za telefon? Pa su onda polako došli već na 900, pa su onda došli do 1000, recimo, jako dugo su se proizvođači bojali da dođu do te magične cifre od 1000, pa su uglavnom bili ono 950 evra. Međutim, došli smo do 1000 evra. Onda su počeli da prelaze, evo sada imamo telefone koji novi koštaju opušteno po 2000 evra. Znači, razumete, ja sam pre 10 godina kupio telefon za 200 evra, a sada da kažemo da kupimo neki telefon tog ranga, znači ono da nije vrh, ali da je pri vrhu, bi sigurno bio nekih 900 do 1000 evra, što je popriličan skok u ceni. Pa hajde onda da pokušamo da objasnimo zašto, znači zašto se to desilo, zašto su skuplji telefoni. E sad, prvo što će verovatno svima da padne na pamet je, a proizvođači telefona su jednostavno postali pohlepni i onda hoće više para. Znači, to je verovatno ono što svima vama prvo padne na pamet. Međutim, ja bih rekao da to apsolutno nije slučaj. E sad, ja znam šta vi mislite. Cile je proizvođač telefona i zato ih sada brani. Međutim, verovali ili ne, ali ja ne proizvodim nikakve telefone. Zašto ovo kažem? Znači, ja apsolutno nemam ništa od toga da branim ove cene, razumete? Znači, ja apsolutno ništa nemam od toga, zato što i meni to ide na štetu, razumete? I ja sam kupac telefona, tako da bi i meni odgovaralo da su oni što jeftiniji. Ali, ja se uvek trudim da budem realan, tako da, hajde i ovo da sagledamo realno. Idemo na razlog broj 1, a to je, jednostavno sada ima više materijala u telefonu. Dakle, ako pogledamo prvi Note i poslednji Note, šta možemo da zaključimo? Znači, prvi je bukvalno ceo od plastike, dok je drugi, znači ono, metal, laminirano staklo, znači ono, Gorilla Glass, i još plus, pogledajte veličinu jednog i drugog telefona. Znači, ne samo što imamo skuplje materijale, imamo ih i više. Znači, jeli, pre smo imali, jeli, ovoliko plastike, sada imamo ovoliko metala i stakla. E sad, koliko to tačno doprinosi povećanju cena? Mislim, ja ne znam, zato što, kao što smo već čuli, verovali ili ne, ja nisam proizvođač telefona, tako da ne mogu ja sad tačno da kažem, ovaj telefon, samo u materijalima košta, ne znam, 20 dolara više. Znači, ne znam, ali sigurno ne može niko da kaže da to ne doprinosi, to jest da nije skuplje proizvesti Note 20 Ultra, nego Note 1. Idemo na razlog broj 2, koji je vezan u suštini za razlog broj 1, a to je
da jednostavno imamo više stvari u telefonu samom. Znači, ono, ajde, izgubili smo recimo 3,5 mm, tako da ajde, tu je možda bila neka ušteda u cijeni, ali ajde da pogledamo, na primjer, kamere. Znači, mi smo pre uglavnom imali kameru iza i eventualnu kameru naprijed. Znači, čak nisu imali ni svi telefoni kameru naprijed. Dok sada imamo, znači, naprijed jednu kameru, a vrlo često i dve, dok nazad imamo uglavnom 4 kamere, a nekada i više, i još plus telefona koji ima optički čitač otiska, znači da ima još jednu kameru ispod ekrana, što znači da mi imamo, koliko to dođe, 7 kamera. Znači, imamo, skočili smo sa jedne ili dve na potencijalno 7 kamera u jednom telefonu. Tako da, opet, to je sigurno faktor zašto su telefoni skuplji. Još plus, kada uzmemo u obzir da, ono, pre smo imali onu jednu običnu kameru i to je to, dok sada kamere imaju i optičku stabilizaciju, pa sad imaju one neke kamere koje imaju gimbal, pa onda, recimo, one teleskopske kamere što je uveo Huawei i što ima Samsung, jeli, što u suštini nije ono samo kamerica, nego je to ovoliki sistem, ono, zašto uđe svetlo, jeli, pa se odbija ogledala. Tako da, ono, znači, mi ako pogledamo samo količinu kamera, sada je mnogo veća. Razlog broj 3, znači, jednostavno, sve je unapređeno. Znači, jeli, mi smo pre imali u suštini male ekrane, male rezolucije koji su bili ono neki užasni paneli, dok sad imamo ono AMOLED, ono 6,9 inča, 4K rezolucija, 120 Hz. Znači, ono, ako jednostavno poredimo samo ta dva ekrana, znači ovaj ne samo što je fizički veći, nego ima daleko više tehnologije u sebi i to je sigurno skuplje. Onda baterija, znači pre smo imali ono, ne znam, lupam, 2000 mAh, dok je sada ono već standard 5000 mAh, znači opet to je fizički veća baterija, tako da opet mora i to da utiče na cenu. Idemo na treći ili četvrti razlog, zaboravio sam, već nije ni bitno, a to je konkurencija. Znači, jeli, pre smo imali relativno malo proizvođača telefona i uglavnom je izlazio novi telefon ono, na dosta duži period. Sada telefoni u suštini izlaze na godinu dana. Znači, jeli, ako ja tu uzmemo Note, znači svake godine možemo očekivati novi Note. I šta je tu problem? Znači, mora mnogo više da se troši para na R&D. Šta je to? Znači, to je skraćenica od Research and Development. To jest najjednostavnije objašnjeno, znači na istraživanje i proučavanje novih tehnologija i šta treba da urade sa sljedećim telefonom. Pre su imali ono 2-3 godine da naprave novi telefon i to su napravili ono, ne znam, ubace Bluetooth i vozi novi telefon. Dok sada, ono, očekujemo da će za, ne znam, sljedeći Note da moći da nam pere veš otprilike. Tako da, ono, to je sigurno ogromna stavka, možda čak i najveća zašto su telefoni toliko skuplji. Sljedeći razlog koji je opet povezan sa prošlim je marketing. Znači, jeli, zato što imamo toliko veću konkurenciju, znači moraju mnogo više para i da ulože u marketing. Znači, ono, ja recimo dok sam bio klinac, ne sjećam se uopšte da sam ikada video neku reklamu, billboard ili šta god, ono za Nokia, Sony, Ericsson ili šta god je već tada bilo popularno. To je uglavnom bilo ono na prodavnici telefona, ono stoji neki Sony Ericsson i to je bila otprilike reklama. Dok sada, znači, bombarduju nas na računarima, telefonima, znači ono po Facebooku, Instagramu iskače ti. Prošetaj centrom Beograda, znači vidjet ćeš ogromne zgrade, ono, Huawei, ogroman znak Samsung, billboard ovo, otvaranje ovoga, eventi, ludila. Znači jednostavno, zato što je toliko veća konkurencija, moraju mnogo više para da troše na marketing nego što su pre trošili. Tako da, opet, jeli, budući da je ovo povezano sa konkurencijom, znači kažem, mislim da konkurencija zapravo najviše doprinosi zbog čega je sve skuplje. E sada, ne bude da samo grdim konkurenciju, znači ona u suštini nekada nam i pomogne, zato što opet zbog konkurencije mi imamo i neke nove tehnologije koje bismo inače čekali mnogo duže. Znači, ono, da ne postoji konkurencija, zašto bi sada Samsung ili kogod žurio da izbaci nešto novo? Znači, ne, oni bi išli polako, ono, niko im ne preti, tako da mogu polako, dok sada, jeli, kada je borba, moraju svi da se takmiče. I takođe, jeste da u neku ruku nam povećava cenu konkurencija, ali u neku ruku i smanjuje, zato što opet oni moraju da se bore, pa moraju da izbace i te neke jeftinije telefone i da što više spuštaju cenu da bi bili što jeftiniji od svog konkurenta. Tako da, ono,
konkurencija je mač sa dve oštrice. Sljedeći razlog je jednostavan, a to je inflacija. Znači, jednostavno, novac konstantno gubi svoju vrednost. Tako da, 200 dolara 2010. nije isto kao i 200 dolara 2020. Ajde da proverimo koliko je to. Koristit ću Assistant, recimo jedna stvar koju nismo imali na telefonima 2010. Pa, ajde da vidimo. How much is $200 in 2010? Here's a summary from inflation calculator. $200 in 2010 is equivalent in purchasing power to about $238.83 in 2020. Okay. A difference of $38. Znači, skoro $240 je sada, znači ono što je $200 bilo 2010. Znači, eto, to je $40 na 200, to je, ajde da kažemo, skoro $20 više po $100. Znači, to nije mala razlika. I posljednji razlog o kome ćemo pričati, koji je možda i najvažniji, zato što on i direktno utiče na cenu, a u suštini utiče direktno i na sve ove ostale razloge do sada, a to je da su nam sada telefoni daleko bitniji nego što su nam bili 2010. godine. Ti si pre 10-15 godina u suštini mogao da kupiš bilo koji telefon i šansa je bila ogromna da će ti on raditi sve što tebi treba. A šta nam je tada trebalo? U suštini, većini ljudi je tada bilo bitno da može da zove nekoga i da može da pošalje koju poruku. Znači, to je u suštini bio telefon tada. I zbog toga, u suštini, šansa da će neko da da 1000 evra na telefon je realno bila poprilično mala. Dok sada, recimo, šta je sada telefon? U suštini, mi ako pogledamo modern telefon, on je, to što je telefon, je samo jedna mala stavka njega. Znači, ovo je u suštini naš prenosni računar. I zbog toga nam je sada daleko važnije nego što je pre bilo, da bude što brži, da ima ovo, da ima ono. Recimo, evo, ja sada bez telefona ne znam šta bih radio. Ali ne zato što sam ja, zavisnik od telefona ili šta god, ne zato što meni je ovde posao. Znači, ja ovde radim svoj posao. I to je upravo razlog zašto ja imam ovaj telefon. Znači, ovaj telefon sam ja kupio nov za 130.000 dinara. Znači, to je nekih koliko, 1100 i nešto evra. Dok, recimo, da li bi 2010. toliko para dao na telefon? Apsolutno ne, zato što mi tada telefon nije bio toliko bitan. I ne bi mi opravdalo to da dam 1000 evra na telefon, zato što ne bih uopšte iskoristio to, ne bi mi se vratile te pare, dok je meni ovo sada ulaganje. Znači, ja što bolji telefon imam, meni je to bolje zato što ću moći više i lakše da završim neki posao. Dakle, da rezimiramo, zbog čega su telefoni toliko skuplji sada nego što su bili pre? Znači, kao prvo, ima mnogo više tehnologije, znači, mnogo više materijala, mnogo više stvari, onda ima daleko više mogućnosti nego što je pre i mogućnosti koje su zapravo bitne, zbog kojih bih neko i mogao da da pare, i moraju jednostavno mnogo više para da troše na research and development, marketing. Tako da, ono, da li ja sad opravdavam, znači, zašto su telefoni sada, ono, 1000 evra kad su pre bili 200 evra? Mislim, ako pogledamo realno, ima smisla, ono. Jedino sad, ono, da saznamo baš, recimo, da oni uopšte te pare ne ulažu, nego oni jednostavno podignu cenu da bi oni više zaradili. Ali ja iskreno mislim da oni ne zarađuju mnogo više, ili čak uopšte da li zarađuju više, po telefonu sada, nego što su pre. Zato što je jednostavno sada daleko skuplje napraviti novi telefon. E sad, možda ništa od ovoga nije tačno, možda se ja nalupetao samo, ali ako pogledamo, sa realne strane, ja mislim da sam poprilično blizu istine ili sam je možda i ubo 100%. U svakom slučaju, vi pišite u komentarima šta vi mislite, da li se slažete sa mnom i da li biste možda nešto još dodali, neki razlog. Tako da, to je to.